vidite koliko ima ovog bijelog drveta. Znači mnogo malo ima ovog brown, a mnogo belog. Šta vi da mislite? Sad kao manje laga, ali čekaj malo, ko ode se kod drva? Ja nisam. A ne veze. Znači, možda će nekad upadati nekad na server da igramo. Recimo ja imam Serbian Gaming. Ostavit ću link njegovog kanala u deskripciji. Znači možda ćemo zajedno da igramo na serveru. Znači sad ovo igram single player, ali bacit ću samo svet u server i onda ćemo da igramo. Tako da iscepam još malo drva i onda malo da iskopamo kamena i da pravimo kuću i to je to. U drugoj epizodi ćemo verovatno da kopamo, najverovatnije. Mislim, možda i nećemo, ali kažem, verovatno ćemo da kopamo. O, tamo ima zombija 100%, tamo je ona gusta šuma, onaj bijem, kako se zove, ja. Udubijem ove prasiće ovde. O, to nisu prasići. Ne veze. Ova bundeva, ovo šta li već. Kako se spalio, ore. Jebi ga. Sad mi još samo fali da mi izleti neki zombi i super. Ovdje sigurno ima. O, mogu bih ovdje da napravim kućicu. Zezam se. Da napravim jednu pećnicu i... Pošto ne verujem da ću da nađem kol odmah. U stvari ne treba mi kol, sad imam baklje. Zašto kad igram survival ja obavezno stavim ovaj da mi se padne chest jer mnogo je lakše ovako. Jao! Jebem. To mrzim. Ajde još malo i idemo da pravimo kuću. Kuću ću da pravim od ovih, kako se zove, bridge wood. Čekajte, napravim već da, imam dosta. Ovako. Nego ne znam gdje da pravim kuću, to je problem. Hoću da nađem negdje gdje konji. I mislim da je magarac jedan. Ma ne. Kol. Znači ipak sam našao kol. Opa. Nemoguće samo jedan. Daj. Krave. To je ono što mi treba. Znači napravim ne. Ćemo poslati, sad ubijem ove debeljuce. Bila je još jedna. Dobijem prvo krave. Kol nema.